Kada se spomenu implanti, obično svi pomisle na plastičnu hirurgiju i uvećanje grudi. Međutim, danas nećemo govoriti o tome. Tema jesu implanti, ali zubni. A sve odgovore daće nam doktorka Ivona Bjenjaš, stomatolog i hirurg. Doktorka, dobro nam došli. Bolje vas našla. Mi znamo da su implanti kao neki šrafčići, kao što su ovde, koji ulaze u vilicu i trebalo bi da zamene zub tamo gde oni izvađeni, je li tako? Tamo gde fali, da. Ali šta su u stvari implanti? Od čega su oni? Je li ima tu neke razlike kojih ćete šrafčić dobiti i od čega to se zavisi? Pa implanti su zapravo šrafovi od titanijuma. Aha. To je materijal koji je bio kompatibilan. Sa organizmom čoveka. Da, za organizam čoveka i da organizam čoveka, pored toga što ga ne odbacuje, vrlo ga prihvata i jednostavno doživljava kao deo sebe, tako reći, i on srasta u kost. A čekajte, mi sad recimo ovde vidimo da ovde ima implant od cirkonijuma i od titanijuma. Jeste, jeste. Mi smo sad stvarno mislili da je to ovako, ovako u velikoj... Kitovski. Da, da, kitovski ovaj implant, ali ne da je u toj manjoj verziji tako šrafčić od titanijuma. Da. Međutim, ne mora da bude od titanijuma. Ne mora da bude od titanijuma, može da bude u poslednjih 10-15 godina se pokušava zapravo u toj estetskoj zoni. To da su ovi frontalni zubi. Da, posebno kod ljudi koji imaju široku liniju osmeha, pa se onda nekad vide desni i onda implant hoće, i čak i kroz kost gde je ugrađen, da se providi. Jel, metal da se providi? Da, da bude malo onako tamnije. I iz tog razloga napravljeni ovaj implant je od cirkonijuma, koji za sad još uvek nisu u toj meri. Ipak titanijum je zlatni standard stomatologije danas. Što znači da će pre organizam odbaciti ovaj cirkonijumski? Pa neće, i cirkonijum isto spada u materijale koji su biokompatibilni i materijale koje organizam jako lepo prima i nikakav da. A od čega zavisi? Evo sad mi je baš godno da vas ovde pitam. Zašto smo mi čuli da vrlo često se desi da nekome organizam odbaci taj implant? Od čega zavisi da li će vam organizam odbaciti implant? Pa u principu trenutno neki procenat uspešnosti ove intervencije je 99,8% recimo procenata. Što znači da vrlo mali procenat ljudi odbaci? Da, jako mali procenat ljudi odbaci i to se dešava uglavnom zbog toga što postoje neka recimo sistemska oboljenja. Tipa dijabetes? Ili kod pušača recimo rizik malo veći. Dobro. Svuda gde je cirkulacija zapravo na bilo koji način oštećena u kosti, postoji mogućnost da se implant ne primi. Doktorka, mi sad ovde vidimo da postoje dvodelni i jednodelni implanti. Čemu je razlika? Mislim, za koga je koji? Da, ovako, za ove što su izgubili kost prilikom parodontopatije, se koriste ovi jednodelni, uglavnom mini implanti, koji su jako uski. Njihov promer je između 1,8 i 2,5 milimetra. I to su ti mali. I ako je neko izgubio zube zbog parodontopatije, ako postavi implante, on kasnije sa dobrim održavanjem higijene može da zadržite implante opet neki duži niz godina. Jasno. A za koga su ovi dvodelni, ako su jednodelni za ljudi sa problemima parodontopatije? Pa dvodelni se uglavnom, znači to su implanti koji se najčešće postavljaju. Prvo se znači postavlja implant u kost, to je deo hiruške faze. Dobro. Nakon te hiruške faze, koja traje danas, je to stvarno intervencija koja se obavlja u nekih pola sata, nakon te hiruške faze se postoji sad nekoliko i tu opcija. Sam operator, ako proceni da je dovoljno stabilan implant, može odmah da postavlja recimo ovu suprastrukturu, privremenu zapravo, koja je lakša. Postavlja tu privremenu suprastrukturu i pravi zub. To je jedna opcija. Klasičnu krunicu. Klasičnu krunicu. A druga opcija je da se ostavi implant u kosti. Dobro. I onda nakon 4 meseca se ulazi u protetsku fazu. A kako to sraste preko toga koža? Sraste, sluzokoža sraste. A kako živimo do tad? Normalno žvaćemo, jedemo? Normalno kao što ste živeli i bez zuba. Može da se žvaće na to? Može da se kada prođe, znači, tih nekih 7-8 dana, kao posle vađenja zuba, eto isto. I nakon 4 meseca, kada smo sigurni da se... I otvori se sluzokožu? Otvori se sluzokoža, postavi se prvo gingiva former, koji formira tu gingivu oko implanta. To je ono što vi sad sadate? Da, to je ovaj gingiva former i onda on formira sluzokožu oko implanta i nakon 7-8 dana, kad je ta sluzokoža više nije ranjava, krvava od otvaranja, se uzima otisak klasično kao za krunicu i onda se izrađuje taj
protetski deo, odnosno most ili kruna, zavisi. Ako ide posle kruna. Jeste. I ako to sve stoji i funkcioniš nekih godinu dana, onda se očekuje da je to to. I sad sve ostalo dalje je na pacijentu. Znači da održava higijenu, da dolazi redovno na kontrole. A kako se održava higijena kad stavite preko krunicu? Pa higijena se održava kao kada postoji, evo, na primjer, ovako interdentalnim četkicima. Moj predlog je uvek pacijentima da nabave oralni irigator, odnosno neki waterpik, već neki tuš. Onu prškalicu za čišćenje. Jeste, pošto su to teško dostupna mesta, mora mnogo više da se vodi računa i to je ono što ljudi moraju da shvate. Svako ko se podvrgne toj terapiji, da jednostavno se obavezao na to da mora da dolazi redovno kod zubara i da mora da održava savršenu higijenu. A čekajte, da vas pitam, recimo kada neko ostane bez zuba, da li vi, recimo, izvadite zub pa odmah ubacujete u tu rupu implant? Da, postoji i ta mogućnost. To je mogućnost sasvim prihvatljiva da se odmah postavi nakon i najbolja. Najbolja mogućnost. Zato što sveže je. Sveže je i još ima taj nivo kosti koji je bio oko zuba. Jer vremenom kad se zubi izgube, onda sam nivo kosti, jer više nema zuba da drži nivo kosti, onda sam nivo kosti se resorbuje, propada. Tako da je to najbolja opcija da se, ako postoji mogućnost, da se implant odmah postavi nakon nađenja. A čekajte, na primjer, neko je sad izgubio zub pre 10 godina. I sad ima tu rupu, nije stavljao krunicu ili šta god. I hoće, na primjer, sada da ugradi implant. Je li to moguće? Posle 10 godina da vi to probušite i gurnete? Pa, jako je bitno da se uradi prvo neka dijagnostika i da se proceni dalje moguće. A koliko vremena treba da, što kažu, organizam odreaguje, da prihvati, odnosno odbaci implant? Dakle, je li to 7 dana dovoljno, 10, 2 meseca? Pa, u principu tu sad prolazi dosta nekih fizioloških faza nakon ugradnje implanta, ali nakon 4 meseca očekuje se da je taj implant se oseo, integrisao, odnosno da je on srastao sa kosti. Ako se to tad nije desilo, onda taj implant jednostavno je odbačen i iz nekog razloga. A kako se zna da je odbačen? To mesto boli? Ne boli. Obično ništa ne boli pacijente, nego jednostavno se on vrti kad krenemo mi da otvaramo. Taj implant se vrti i nije, očigledno nije stabilno. Nije srastao, jel? Da, nije srastao. I onda se intervencija ponavlja, postavlja se drugi implant. Ali mora drugi, ne može taj isti, jel tako? Ovaj isti ne može, ali sličan, malo širi. Istog sastava. Ne menjate sastav, u smislu da uzmete cirkonijumski umjesto ovog titanijumskog? Ne, titanijumski se u svakom slučaju uzima i samo se eventualno postavlja neki širi ili duži da bude stabilniji i čeka se opet par meseci da se vidi dalje srastao i to je to onda. Implantologija je danas generalno dosta uznapredovala. Nama dolaze pacijenti sa potpuno bezubi pacijenti koje mi u principu možemo... Kao ovo što vidimo. Na primer, jeste. Koje možemo da rešavamo u toku jednog dana. Ovo su sad već delovi implanta koji se koriste za uzimanje otiska. Znači, ovo su postavljeni transferi, takozvani, koji služe da bi se uzeo otisak i onda se oni vraćaju otisak i u otisku se ponovo postavljaju kao implanti da bi posle taj zapravo model na kome radi tehničar izgleda ovako, da on zna gde... Samo malo da viri. Da, da viri i da on zna otprilike koji je nagib implanta, kako će da postavi zube napred, nazad... Ja mislim da sam i ovde videla negde. Jeste, da. To u stvari toliko viri, je li tako, na kraju kad ušavite... Na kraju ovo viri, znači te suprastrukture vire kao neki patrljak od zuba koji je izbrušen za krunu. Za krunicu. A šta ste rekli, koliko je potrebno, naprimjer, neko nema ni jedan zub u vilici, koliko je potrebno implanata staviti da bi cela vilica mogla da se drži? Jedan, vjerojatno malo. Danas postoji koncept da se radi sve na 4 implanta. Prvo, zavisi da li će... Imamo i 2, je li tako? To imamo 2 u donjoj vilici. Prvo, da, zavisi od toga da li će biti neka proteza koja se skida i stavlja na implantima fiksirana ili će biti fiksni rad. A šta je bolje? Konfornije je fiksni rad gde pacijent ne mora da skida i stavlja protezu. Ali od čega to zavisi? Od vaše, to vaša odluka ili odluka pacijenta? Pa između ostalog to je i zavisi i od raspoložive kosti, zavisi od finansija, zavisi od svega pomalo, da.
Ali nekad je dovoljno, ovo donja vilica, ovo je donja vilica, dovoljno su dovoljno dva implanta. A gore četiri. Jeste. I ovo je recimo sjajno rešenje za starije ljude koji nemaju obično tu dole više kosti i ovaj donju protezu koja leti na sve strane i ne mogu da je smire. Da. Da ta dva implanta koliko toliko samo učvrste, da ona bude mirna, da oni znaju da kad pričaju ona neće da poleti. To su... To su ti mali mini implanti koji se postavljaju u situaciji, znači, kod pacijenata. Pa nije samo parodontopatije, znači, kod pacijenata koji nemaju dovoljno širinu grebena. Znači, ovaj donji greben je uzak jako i onda su ovo mini implanti koji su rešenje za... Nekako špicasta kost, je li tako? I onda je rešenje kod tih pacijenata koji imaju mini implante samo proteza. Znači, oni ne mogu da naprave fiksni rad ovde da nešto cementiraju štrafe, nego skidanje i stavljanje. Ali opet, znači, kad se to stavi, onda to stoji. U protezi se postavljaju kapice. Te kapice u sebi imaju neke male gumice kao dihtunge. Znači, i to zapravo drži. Pa to kao drikeri. Pa kao drikeri. Kao kad zakopčavate jaknu. Naprimjer. Zakopčavate protezu, tri-klik. Tri-klik i to je to. I ona stoji i neće da ispadne. Ono što je jako bitno je da nakon svakog ugrađenog implanta pacijent treba da dobije pasoš. Za implant. Za implant i taj pasoš zapravo identifikuje implant koji je postavljen da ako se nekad nešto desi, a nije dostupan doktor koji mu je postavio ili negde u inostranstvu, da ima pri ruci taj pasoš. Da ovaj doktor zna šta je unutra. Da zna šta je, jer postoji preko 200 različitih implantnih sistema koji se koriste danas u svetu i to je još informacija iz 2014. Tako da ih ima i mnogo više. I svaki ima neku drugačiju svoju vrstu konekcije, znači milion različitih delova i zato je bitno da pacijenti znaju šta im je postavljeno. I to je, znači, to je taj detalj koji je bitan za pacijenta. A hoće li tu recimo da piše da li implant sme u magnetnu rezonancu? Pa neće, ali to je nešto što se kaže pacijentu, da on zna i dešava se nekada na zovu pacijenta i pitaju da li možemo da idemo. Znači, sam titanijum ne reaguje kao gvožđe na magnet. On ne magnetiše se i iz tog razloga može da se ide na magnetnu rezonancu. To znači svi implanti mogu na magnet? Svi implanti od titanijuma mogu, da. Hvala vam što ste nam sve ovo objasnili. Nadam se da će što manjem broju ljudi biti ovo potrebno da sačuvaju svoje zube. Da paze, da. Ništa ne može da ih nadoknadi. Tako je, a kada ih nemaju, postoji rešenje i za one koji nemaju ni jedan zub u vilici. Doktorka, mnogo vam hvala. Hvala vama. Vidimo se ponovo svakako.